Ružice, si završila svoj deo? Naravno da jesam. Pogledaj. Jao, treba još neke police da nam stignu, da namestimo sve da bude kako treba. Jao, kako sam ovo vidi, ovo kore stavila i jedva skoro sam vrat istegla dok sam ih poređala. Nadam se da ćemo moći da iskinemo kad nam stignu prvi kupci. Mislim da hoćemo. Jao, baš sam uzbuđena zbog ovog novog butika. A ti? Također, naravno. Jao, baš bi volala, ovde na bazenu je fantastično. Sigurno ćemo imati puno, puno posetilaca. Baš puno, radnju. Dobar dan. Dobar dan. Šta sve ovde prodajete? Sve i svašta, od kupaća do zimskih čizama. Zimske čizme? Sad, u ovo doba? A, dobro. Imate li možda jedan kupaći? Da, naravno da imamo. Imate li brojan neki za mene? Mislim da nemamo. Dobro, kupit ću onda moje drugarice za rođendan. Koja ona koji nosi? Pa mislim da je ovaj ljubičasti. Na taj ljubičasti, da, jeste. Tako u redu. Ovo je od moje drugarice najomiljenija boja. Ja što je lepa. To će sigurno odgovarati Irini. Nadam se i drago mi je. Doviđenja. Dobar dan. Dobar dan. Imate li možda dobru masku za ronjenje? Ja, gospođice, imate sreće. Upravo smo dobili najmoderniju opremu za ronjenje. Ali, nažalost, morate zajedno sa perajama da kupite. Boca nije obavezna, ali peraje i maska idu zajedno. U redu, može. Jel može? Može. Ja, super. A da li imate broj za mene? Pa tu nema brojeva koliko bi si... Peraje su univerzalne, svima odgovaraju i vama će sigurno odgovarati. Hoćete da ih probate? Može. Taman moj broj. E, baš mi je drago. Sve zajedno košta 10 evra. Može, izvolite. Hvala puno, doviđenja i dođite nam ponovo. Tek smo otvorili butik, imat ćemo svašta nešto novo. Može. Jao, Ružice, kako nam super ide, već smo imali dve mušterije. Super. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, šta želite? Da li imate neki fotoaparat? Fotoaparat? Pa imamo jedan model. Neka GoPro, kako se ono zove, GoPro kamera, znate, ono možete ispod vode da snimate, možete u bazenu, u moru, jako interesantna, ne znam da li ste na takvu kameru mislile. Može i to. Može, hoćete da pogledate? Naravno. Baš mi se sviđa ova kamera, ali ne mogu da odavim ovoj torbici sa flamingosom. Pa želite i torbicu? Koliko košta? Košta samo 5 evra. To je torbica, tamo može kamera da vam stane unutra i odlično je za plažu, jer uopšte ne propušta vodu. Hoćete da pogledate? Može. Jao, kako naporan dan. Upravo si. Vreme je da odemo na neki sladoled, na neko osveženje. Odgovara mi. Jesi li raspoložena? Naravno. Jao, super. Ajde malo da zatvorimo radnja. Neće se ništa desiti. Društvo, vreme za naš haus. Moje što smrdi. Za to vam praviti cirkus je smrdljivi. Jeste, samo da znaš. Ja ću isprobati ovo. Ja ću isprobati sve ove kacige. Joj, Rakunu, šta si to uradio? Ha, napravila sam haus. Super, aj tako. Zeko, aj sruši tim tamo nešto. Ti samo isprobavaš te kacige. Jedna, pa druga. Jedna, pa druga. Požurite, životinje, brzo idite, životinje, bežite, dolaze. Bežimo. Ajde, požurite. Kakav je ovo haos? Ne znam,
Vidi, jao, kakav nered, lopovi. Ne, ne izgleda kao lopovi. Jao, ko je mogao ovo da uradi? Ružice, ko je mogao? Pa ne mogu da verujem. Kako smo... Kako smo lepo sve namestili, kako nam je super krenula i sad sve moramo iz početka. Ali dobro, sutra je novi dan, ajmo sve iz početka. Ajmo i ovo na novo. Ako vam se svideo naš video, subscribeujte se na naš kanal. Ukoliko želite da se upišete u naš spomenar, posetite naš website. A svakog ponedeljka imamo novi blog za vas. Vaša Barbijana.